Već vam je poznato da je u svim Mendinim radnjama širom Srbije dečija garderobica na zimskom popustu od 30%, dakle garderobica svih tih svetski poznatih dečjih brendova. Sad, ono što je novina jeste da je Oshkosh odlučio da na tih 30% da još 20% popusta, što znači da je dečija Oshkosh garderobica trenutno na kompletnom popustu od 50% i ovde ćete naći zaista neke lepe stvari za vaše klince. Pogledajte recimo ovaj duksić za dečake, pa tu je recimo jedna lepa trenačica za devojčice koja i tekako može da posluži na proleće, ali i neke haljinice ovde možete da nađete, recimo suknjice poput ove koje je takođe na popustu od 50% ili recimo jedne fine pantalonice, takođe tu su i trenerčice za dečake koje vidite ovde, pa šta da vam kažemo, iskoristite ovu jedinstvenu priliku i kupite vašim klincima nešto od poznatog Oshkosha po cenama koje su sada niže 50%.